naša, naša deca, tu je gora mlada mira i malena naša ceca. Igrali se oni tako, ponekad nam neko plako, mame su ih dovodile i one se odmorile. Skaču deca dole gore, igraju se puni vode, sve lepo vredi para, ali gde nema takvog raja. Skaču deca dole gore, igraju se puni vode, sve lepo vredi para, nigde nema takvog raja. Uz mnogo muzike i dece, Nevena je svoje knjige Stranac i miris zemlje promovisala u Parkiću Brodiću. Njena proza opisuje njen život, materinstvo, posao, humanitarni rad i porodične veze koje su za njom ostale u rodnoj Rumi. Najviše od svega je prepoznatljiv motiv traženja sebe i svog doma između rodnog grada i Beča u kom su rođena i njena tri sina. Znači mi mnogo, kako da mi ne znači. Sremica ostaje uvek Sremica, što znači došla sam kod mog naroda da im prikažem moje radove koji su, hvala Bogu, uspešni ne samo ovde kod nas, nego i u Nemačkoj. I jednostavno da se družimo, moj mentalitet je takav, pesma, druženje. Eto, napravila sam ovom malom parkiću što sam počela od mlađeg naraštaja, jer za mene deca imaju uvek prednosti, pa svi ostali. I smatram da će ovo veče biti prijatno, malo smo rano počeli, pa sad momentalno nisu se toliko ljudi skupili, ali očekujem bajkere da dođe, očekujem puno koji će se skupiti do 23 časa, dosta će biti ljudi. I tako što da vam kažem, vidite da uživamo ovde na ovom divnom mjestu. Ja sam žena koja uvek za budućnost razmišlja, gdje će biti moja zadnja kuća. Pošto sam ovde provela mladost, a tamo više nego što sam ovde 35 godina, odlučivala sam se gde bi ja htela moju zadnju kuću. I donela sam odluku, a neću da vam kažem gde sam donela odluku. Kad pročitate moju knjigu, znaćete gde ću biti sahranjena, odnosno moja zadnja kuća. Mislim do kraja godine da ćemo se mi opet ovde sresti sa mojim Sremcima. Kao što sam rekla, zbirku pesama, 50 moji, 50 njegovi. Izdaćemo uskoro, ja mislim da je oktobar gotova. A moja sledeća proza, jer ja baš nisam neki pesnik, mada kažu svi da jesam, proza moja, opet istinita priča ili odnosno istiniti događaj, to se zove Tri života jedne žene. A da vam malo više o toj knjizi pričam neću. Pročitajte pa ćete videti. Do sledeće promocije, tačno. Humanitarni rad je okosnica njenog života. To se nalazi u njenim knjigama, ali i postupcima. Taj rad je proširila na sve oblasti, od kojih joj je najdraža pomoć mladim talentima. Tako će i mladi somborski pesnik Dragan Pjevac, zahvaljujući Neveni, objaviti svoju zbirku ljubavnih pesama izgubljeni u vrtlogu života u jednom zajedničkom izdanju. Mislim da je to jedan veliki korak za mene, za moj dalji rad. Između nas dvoje je dogovor, ako i kad budem u mogućnosti, a bit ću, nadam se, da i ja pomognem nekome mladom piscu i to ću i uraditi. I uskoro ćemo uživati u novim izdanjima ove žene s obzirom da priprema i zbirku pesama, ali i novi roman. Nije htjela da otkrije da li je posle 35 godina života u inostranstvu našla svoj dom, ali uvek kaže da smo sami krojači svoje sreće, da živimo ono što smo sami izabrali, a od svega najvažnije je znati šta čovek želi od života. Eto tako, sad ću vam predstaviti mladoga gospodina Dragana Pjevca, koji će vam njegovih par pesama izrecitovati vrlo talentovanog i mladog čoveka. Izvolite. Hvala. Želim da se zahvalim Neveni Džaji, jer bez nje ja sigurno ne bih večeras bio ovdje. Ja sam Dragan Pjevac. Živim u Čonoplji, to je okolina Sombora, nekih 12 km. Rođen sam 5.3.1983. godine. Eto, tako. Da počnemo. Večeras budi pored mene, anđele moje. Pusti me da ti kažem sve što sam odavno trebao reći. Plašim se odlaska tvoga, a nisam ti još rekao koliko te volim, koliko mi tvoja ljubav znači.
dolazim, pitam se, čekaš li me? Bojim se da jednog dana nećeš doći. Da ću sam čekati na peronu zaborava koje hoće. A nisam ti ni rekao da se najviše bojim vremena koje ne čeka, a ja kasnim za njim. Plašim se jer ne znam da li sam dovoljno učinio za tebe, anđele moje. Ma divni ruku! Skartu ni do Prištine, a dihni ruku, digni oba sve. Digni ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. Mi su sad grupa Falco, svi svirat ćemo malo rock'n'roll.